Tako da, znaću ovaj odgovor. Ja se nadam. Teo moj život je bila laž. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan videoklip na Knjigatron YouTube kanalu. Današnji videoklip, pošto jeste u nedelju, znate da na kraju njega sledi darivanje. Htela sam da se zahvalim svima vama koji ste učestvovali u prethodnom darivanju. Jednostavno nisam imala pojma da će vas zapravo biti toliko. Želim i da se zahvalim na tome što ste neke svoje knjiške preporuke udelili u tom videu. Mislim da je čak i bio jedan komentar, pošto sam ih pročitala, koji je rekao da im se baš ovo dopada, zato što među komentarima mogu da nađu eto neke ideje za čitanje, i to mi je nekako onako baš bilo slatko i zaista mi je drago što se to dogodilo na tom videu. A danas ću raditi nešto zabavno. Ovo jeste neki kviz koji baš onako testira moje znanje kada su u pitanju klasici, i u duhu ovog klasičnog darivanja htela sam da uradim neki kviz koji je vezan za klasike. Kviz se bazira na tome da završim poznatu rečenicu iz svakog od klasika. To što je zanimljivo jeste da su za ovaj kviz zapravo rekli da to samo eksperti klasika mogu da reše. S obzirom da ovo nije nikakav kviz koji nekako određuje knjigu koja je za vas ili tako nešto, generalno tačne odgovore ćete saznati u ovom videu, ali mislim da će biti zanimljivo zato što, eto, možete dok budete gledali ovaj video i vi da smišljate neke svoje odgovore, pa da vidimo da li su oni tačni ili ne. Hajde da utvrdimo da li sam ekspert ili nisam. Dakle, po nekoj njihovoj statistici, ako uspem da pogodim 10 od 12 ovih pitanja, onda ja zaista imam pravo da sebe nazovem osobom koja zna nešto o klasicima, da vidimo koja je tu njihova logika. Očekivali smo naravno da će pitanja biti na engleskom, zato ću i odgovarati na engleskom, baš zato što treba da popunim ovu rečenicu do kraja. Sad ću malo da se pomerim ovde da bih mogla ovde da stavim tu rečenicu. I hajde da vidimo. Prva jeste iz Gordosti i predrasude, that a single man in possession of a good fortune must be in want of a... S obzirom da sam ovu knjigu pročitala milion puta, ja se zaista nadam da će moj odgovor da bude tačan. Tako da ću ukucati da je u pitanju wife. Correct, hvala Bogu. Inače, već bih se zapitala zašto sam toliko puta pročitala ovu knjigu i na engleskom i na srpskom, a da ovo jednostavno ne znam. Inače, ovo zaista jeste jedna od najpoznatijih rečenica iz Austinovih dela, tako da ima donekle i smisla da znamo o čemu se radi. Ok, sljedeći jeste Veliki Gatsby. Ovo jeste poslednja rečenica u knjizi, koliko se ja sećam. So we beat on boats against the current, borne back into the... Ima jedan zanimljiv video koji sam ja uradila na ovom kanalu, međutim morala sam da ga izbrišem zato što sam koristila neku pesmu koja nije bila dozvoljena za korišćenje, dakle to je bilo pre možda neke 2 ili 3 godine. Jedno leto, kada sam pročitala Velikog Gatsbya, uradila sam video u kome sam izvukla svoje omiljene citate iz te knjige, i preko tih kao snimaka samog izdanja sam zapravo ispisivala te citate, i jedan od njih jeste i bio ovaj, tako da je odgovor ovde jeste past, i to je tačno. Odlično. To kill a mockingbird, ubiti pticu rugalicu, Harper Lee. Shoot all the you want if you can hit him, but remember it's a sin to kill a mockingbird. Mockingbird u suštini jeste ptica, nekako logika mi govori da bi ovdje trebalo da stoji bird, ali ne bi me čudilo da to nije tako. Nema šanse, bukvalno ja ne znam šta bih drugo stavila. Birds. Ne jednina, evo vidite, to je uglavnom najveći izvor gubitaka poena na ispitu, zato što ne pročitate sve u cjelini i stavite tipa imenicu samo u jednini. Tako da dobro je da sam se ispravila dok sam došla do toga da uspem sebe da ispravim, ne mogu da vam objasnim koliko sam poena izgubila. A nije, znači nije birds. Evo dole piše I give up. Oj, a tako ne volim ove momente, ne bih da odustanem, ali opet nisam toliko obraćala pažnju. Imam osjećaj da će biti nešto totalno... obično. Okej. Nikad ne bi ovo pogodila. Blue Jays. Blue Jay je zapravo ptica koja je tipična za Severnu Ameriku. Plave je boje, kao što možemo i da pretpostavimo. U pitanju je simbolika komunikacije, inteligencije i radoznalosti. Ove ptice su veoma inteligentne i odlučne. Također može da simbolizuje i kao zaštitu i neustrašivost. Kada se ona ikada pojavi u vašem životu, to znači da se osjećate bezbedno i zaštićeno. Evo sad vidite, a mock
Mockingbird je nešto potpuno drugo i ona je sive boje, izgleda ovako i ona jeste simbol nevinosti, simbol neke čistote i tako dalje, tako da, eto, zanimljiva lekcija vezana za ovu knjigu. Znala sam za Mockingbird, ali onda mi se ovo totalno pomešalo kao Blue Jay. Okej, ili sam ja nešto propustila, da li sam potpuno promašila čitavu simboliku ove knjige koju sam pročitala više puta. U ovom dijelu knjizi se nalazi Blue Jay, što naravno sasvim ima smisla. Sada, 1984. Georgea Orwella. It was a bright cold day in April and the clocks were striking... Koliko? Sada, kako ovo znam? Ovo zapravo znam na osnovu toga što sam ja 1984. milion puta počela, ali nikada nisam završila u potpunosti, tako da sam se milion puta vraćala i čitala taj prvi red. Tako da, znači u ovaj odgovor, odgovor jeste 12. Zašto sam ja bila ubeđena da je 12? A možda treba da napišem cifrom? Nije, možda je noon. O moj bože, pa sad koliko je sad? Tracking one, možda one. Guess. Nije. Evo vidite, zašto je ovaj kviz zapravo dobar? Ti misliš, znaš, a onda ti oni kažu, ne znaš. Ipak nisam stručnjak, to je to, gotovo sve idu u propast i ovaj YouTube kanal i sve. Svaka recenzija klasika koju sam ikada uradila ništa ne vredi posle ovoga. Okay, hajde da vidimo. I give up. 13. Napisala sam 1, ali ošto mi nije palo na pamet da može da bude 13. Sad ću ovo zapamtiti do kraja života. Their Eyes Were Watching God by Zora Neale Hurston. E pa sad, ovu knjigu planiram da pročitam u 2020. Ne znam odgovor na ovo pitanje. Nešto, at a distance had every man's wish on board. Ajde reći ću da je boat, recimo. Lupiću. Tačno je. Ovo je nevjerovatno, ja, znači, knjigu koju sam pročitala 5 puta ne mogu da pogodim, knjigu koju nikada nisam pročitala, uspjela sam iz konteksta da zaključim. Oni su rekli da je ships, ali maltene sam nekako uspjela da pogodim ovo, to je da pogodim smisao. Ovaj kviz vam onako i ne dozvoljava da se potpuno deprimirate, zato što dozvoljava sinonime, tako da je to odlična stvar. Sljedeća knjiga jeste Fahrenheit 451, Rhea Bradbury-a. It was a pleasure to... nešto. Ja ću reći burn, zato što... Ne znam šta bi drugo moglo da bude vezano za tu knjigu, osim burn, to je spaljivanje samih knjiga. Yes, correct, za ovo sam bila maltene sigurna, odlična knjiga, pročitala sam je. Inače, bilo koju recenziju ovih knjiga da sam uradila na ovom kanalu nalazit će se u opisu ovog videa ili putem one male kartice iznad kako budem odgovarala na pitanja. Slaughterhouse-5 by Kurt Vonnegut, Vonnegut, ja mislim da se tako kaže, to je peta klanica. E sada, kako ovo znam? Nikad u životu nisam pročitala ovu knjigu, nemam pojma o čemu se radi, ali ovo je jedan quote, to jest jedan citat koji se bukvalno nalazi na svakom Instagram profilu neke osobe koja je ovo stavila u svoj opis ispod nekog selfija, uključujući i mene, moram da priznam. Everything was beautiful and nothing hurt. A možda ovo je neki znak da treba da pročitam ovu knjigu. I još jedan citat koji sam ja koristila svojevremeno poprilično. Istočno od raja Johna Steinbecka. And now that you don't have to be perfect, you can be good. Postoje oni neki citati koje stavite čisto da biste stavili nešto, ali onda postoje neki citati koje zaista osjećate, koje zaista onako vama nešto govore, koje u potpunosti možete da razumete. I definitivno, now that you don't have to be perfect, you can be good. To jest sada kada više ne moraš da budeš savršen i savršena, možeš jednostavno da budeš dobra. Mislim da mi ovaj citat toliko znači iz razloga što u svemu što sam ikada radila u životu, uvek sam se trudila da budem savršena i uvek sam želela da dostignem taj neki ideal, to neko savršenstvo, ali istina je da zaista u životu ne možete da budete savršeni, niko nije savršen i to je zapravo ono što je savršeno u nama samima. Ako me razumete, dakle, samo odsustvo savršenosti predstavlja neku svoju sopstvenu vrstu savršenosti koju svako od nas ima. Nikada ranije nisam pričala o tome na ovom kanalu, ali to je definitivno nešto što sam naučila da primenjujem u svom životu, a to je da sada kada jednostavno ne moraš više da budeš savršen, to jest kada shvatiš da je odsustvo savršenosti ono što jeste tvoja savršenost, možeš samo da se skoncentrišeš na to da budeš dobar u nečemu, da ti budeš dobar kao osoba i da generalno vodiš dobar život i da je to samo po sebi dovoljno. Da, eto, jedna mala filozofska lekcija je za svega ovoga, ali now that you don't have to be perfect, you can be good. Obožavam i uvek mi je nekako toplo u srcu kada pomislim na ovaj citat, a Istočno od raja nisam čitala. Tropic of Cancer by Henry Miller. Everybody says sex is obscene, the only true obscenity is
pa nešto, iskreno može da bude bilo šta što je pisac hteo da kaže. War, aha, okej. Rakovu obratnicu ja sam donekle čitala, ali prosto to je bilo ono doba kada sam takođe čitala i Putovanje na kraj noći. Jednostavno sličnost između ta dva pisca i samo Putovanje na kraj noći koje nisam mogla da svarim. Stoji se iz dva dela, prvi sam pročitala, okej, drugi sam privela kraju, ali jednostavno je postojalo nešto u samom pistu, u samom glavnom liku što ja nisam više mogla da podnesem. Opet imate tu neku vrstu prljavog društva, prljavog grada, tih nekih noćnih situacija koje se samo nižu jedna za drugom i prosto opisivanje određenog dela grada i ne znam, nekako sve tome tako baca u neko mračno raspoloženje i verujem da bih morala da budem baš onako ekstra raspoložena za tako nešto i šta više veoma zainteresovana za tako nešto da bih o tome čitala. I sledeće opet ne znam, zato što je ovo The Sun Also Rises by Ernest Hemingway. Isn't it nešto to think so? Absurd. Isn't it funny to think so? Isn't it beautiful? Nije ni beautiful. Bukvalno može da bude bilo šta. Pretty. Beautiful i pretty. Samo me čudi koliko sam puta stvarno blizu svega ovoga. Sada mi dođe nekako da postavim sebi izazov da pročitam sve ove klasike kako bih znala sve odgovore u ovom kvizu. Is Beloved, Toni Morrisona. Opet knjiga koju planiram da pročitam u 2020. Love is or it ain't. Love ain't love at all. Bukvalno ne mogu ni iz konteksta da primetim šta bi moglo ovde da bude. Then love ain't love at all. Okej, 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 ovo ima dosta smisla. Ljubav jeste ili nije, a mršava ljubav nije ljubav uopšte. Ili voli ili nemoj da voliš uopšte, ako ćeš već da voliš, voli svim srcem i to je to. Sve što radiš polovično ne može na dobro da izađe. I posljednja iz Jane Eyre, Charlotte Bronte. I would always rather be happy than... What? Ja bih stavila right. Ne želim mnogo da razmišljam o tome, želim samo da pogodim. Nije, zna, naravno. Ono, toliko je vremena prošlo da više se ni ne sjećam o čemu se radi. I nema šanse da bih ikada to pogodila. I would always rather be happy than dignified. Okej, ima smisla. Dignified, maltene, šta to znači? Otmena, dostojanstvena, da budemo onako i da se ponašamo na način koji se svima ostalima dopada. Kako ne bismo odmah sa ovog kviza prešli na giveaway, usled toga što sam ja apsolutno zaboravila da podelim svoje utiske i koliko sam tačnih odgovora imala. Pogodila sam 6 od 12, ustanovili smo da nisam ekspert, ali sam samo htjela da kažem da mi je zaista ovaj kviz bio neverovatno zanimljiv, da ću ostaviti link u opisu ovog videa ka BuzzFeedu gde se nalaze različiti kvizovi koji imaju veze sa klasicima, tako da eto, nadam se da ste uživali. A sada hajde da pređemo na detalje o giveaway-u. I kada smo već kod klasika, znate šta sada sledi. Predstavljam sledeću knjigu koju ću vam pokloniti ove nedelje. U pitanju jeste Slika Doriana Greja, Oscara Wilda, ovo divno lagunino izdanje. I ovim putem hvala mnogo izdavačkoj kući Laguna što je uveliko zaslužna za ovaj giveaway i što sam zaista u mogućnosti da se vama odužim. Hvala svima vama koji gledate videe, koji komentarišete i zaista sam nevjerovatno srećna što nas ima u tolikom broju i što se svi zajedno ovde družimo. Ovaj put uslovi ponovo jesu poprilično jednostavni, sve što treba da uradite jeste da u komentarima ostavite svoj omiljeni klasik. Dakle, eto, pokušajte malo da nam predstavite to delo u komentarima kako bi zaista ponovo komentari mogli da budu izvor preporuka i za ostale ljude. Zaista se radujem svemu što ćete napisati ispod. Nemojte zaboraviti da je ovo darivanje ograničeno na područje Srbije, kao i da ostavite uključene notifikacije za YouTube, zato što nismo na Instagramu, nemamo DM i slično, tako da pobednika ću objaviti i tako što ću mu odgovoriti na komentar. Želim vam svima sreću u ovom darivanju, hvala vam mnogo što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u narednom. Ćao, ljudi!